Da je sistem, da se zna ko šta radi, to sigurno mnogo pomaže. Da li se iznerviraš kad vidiš da nema sistema? Da, užasao. Stvarno? Da. Ali igrao sam ja, mislim, dešavalo se. Bude i utakmica da ti ima, da je postoji sistema, ali jednostavno se nešto izgubi, nešto se desi ali da, to je onda jako teško. Jako je teško meni, jako je teško bilo kome da se izbori s tim i da pokaže nešto ili da se dobije utakmica kad nema toga.